Dobrodošli na naš YouTube kanal Hrišćanski kutak KLK. Ja sam Kristina. Ja Lidija. A ja Ksenija. Ćao! Ćao! Današnja tema videa će biti u kojim situacijama ili kako nam je Bog pomogao. Tako da, ko će Kristina je rekla da hoće da krene, tako da izvolim. A dobro, baš moram. Kad nije rekla veze. Ja sam srednju završila tako da sam prvo završila trogodišnju, a poslije su bile neke komplikacije pa sam završavala 4. stepen. I tokom tog mog školovanja imala sam jako velik problem sa strahom. Uglavnom to je bio strah pred ispitima. Znači, noć pre toga nisam mogla uopšte da spavam, ništa da jedem, nisam mogla ni puno da pijem čak. Već bila sam tako nervozna, osjećala sam kako da će mi srce iskočiti iz grudi i ne znam, stvarno sam se tresla i sve mi je u glavi bilo onako prazno. Nema veze koliko sam ja učila pre toga, uvek nisam mogla ništa da se setim. Sjećam se jako čisto jednog ispita iz likovnog, gde nisam mogla da se setim kako se kaže reč kreativnost. Znači nisam mogla da se setim na srpskom, ni na slovačkom, ni na engleskom. Uopšte nisam mogla da se setim kako se kaže reč kreativnost. Da, u mojoj glavi tad nije postojala. Ali na kraju se dobro završio taj ispit i uvek sam drugim ljudima rekla molite se za ovaj moj problem, molite se da Bog to reši i nekako ja verujem da Bog može to da reši, ali zapravo duboko u srcu nikad nisam dala taj problem skroz Bogu. I tako, ne sjećam se tačno da li sam negdje čitala ili slušala neku propoved ili tako nešto, ali sjećam se stiha iz 1. Petrova 5:7, svu svoju brigu prebacite na njega jer on se brine o vama. Znam da je tako nekako popularniji stih i možda neki koji već poznajete Boga, čuli ste ga mnogo puta, ali tad sam ja shvatila zapravo da ja ovaj problem nisam predala Bogu i da ja uvek sam pokušavala da ga rešim sama i kao mogu ja to sama, mogu ne znam, vežbam kako da dišem ili ne znam šta pijem, neki čaj da mi se smirila. Kao mogu ja to bez Boga, mogu ja, držim sve pod kontrolom, ali to nije bila istina. I sjećam se da sam se tad molila i rekla sam iskreno Bože, ja ti predajem ovaj moj problem, ali u potpunosti ti ga predajem. I zapravo šta se desilo sljedećeg ispitnog roka, to je bio u avgustu i imala sam najviše ispita do sad, to je bilo 9 ispita, ali nisam imala taj strah kao pre. Naravno bila sam malo nervozna i sad sam nervozna pred ispitima, ali nije to bio taj strah kao pre. Mogla sam da se setim stvari, mogla sam normalno da spavam, normalno da jedem, nisam se toliko tresla i znala sam da Bog može da se pobrine za mene i da Bog zna što će se desiti poslije toga i Bog je sve to već predvideo i osmislio i da ja nemam razlog zašto da se toliko bojim. I također još jedan stih koji mi je jučer onako došao kada sam čitala je Poslovice 18:10. Ime Gospodnje tvrda je kuva, pravednik trči k njoj i sigurno snazi. Malo čitam sa puštica, ali ne smijemo da zaboravljamo da Gospod je naše skrovište i da mi možemo da otrčimo kod njega i molimo za milost, ali također da ne zaboravimo da on će nam pomoći kada mu damo taj naš problem u potpunosti, kada više mi ne pokušavamo da ga rešimo, ali predamo to njemu. Evo, to je jedan trenutak u kojem meni Bog pomogao. Sada ću vam ja ispričati jednu priču ili događaj kako je Bog mene zaštitio, recimo. Uglavnom to se desilo na kampu i neću sad da vam objašnjavam baš pravila te igre i uglavnom radi se o igri u kojoj se koriste bilijartske kugle. I mi smo se jedne večeri okupili oko tog stola, mislim da su manje više svi sa kampa su bili tamo. I ja sam bila tamo. Da. I neki su igrali sa tim kuglama tu igru i jedan dečko kako je bacio kuglu, ona se odbila o ivicu i mene udarila direktno
ovdje, između očiju i nosa, kao nešto malo. I bukvalno ja sam u tom trenutku kao, nije mi ništa, sve okej. I sjećam se, samo da dodam, sjećam se i ja sam bila tamo i kao, a dobro, ništa joj nije, u redu je, kao opušteno. Da, kao ja sam rekla dobro sam, kao dobro je onda. Da, i bukvalno kad sam rekla to dobro sam, možda 2 sekunde kasnije, meni kreće da curi krv iz nosa, bukvalno kao slavinu kad odvrnete i krene voda, tako je meni krv iz nosa krenula. I to je bilo, mislim, ja nisam tad imala baš nešto, nisam shvatila da je to nešto ozbiljno, zato što kao dobro, curi mi krv, kao okej. Ali dosta je curila krv. I vođa tog kampa me vodio u bolnicu da vidimo šta je, da li je polomljen nos ili ne znam ni ja. Međutim, to je bilo samo malo napuknuće ove kosti neke. I stavili su mi gips preko nosa, neke one medicinske tampone u nos i to je bilo u suštini to. Ja sam kroz to prošla tako što sam 2 nedelje imala taj gips i to je sve. Međutim, kad sam razmišljala, pošto te noći ja nisam mogla da spavam, pošto inače spavam na stomaku, te noći nisam mogla, pošto bi poremetila gips, ne znam, ja plašila sam se da ne bude nešto. Nisam bukvalno cijele noći mogla da zaspijem i zbog toga što sam se plašila da ne bi. Nije mene to u suštini bolelo uopšte, nego više je bio taj strah da ne polomim gips ili otkud znam. I tad sam razmišljala i Bog mi je dao misli da priču Davida i Golijata. Znamo svi da je David bio, kad se borio protiv Golijata, bio je mali i imao je te kao kamenčiće sa kojima je on išao da se bori protiv Golijata, koji je bio veliki, snažan i mislim da... 3 puta veći od... Da. I David je Golijata udario malim kamenčićem isto između očiju gdje sam ja dobila s tom bilijardskom kuglom. I u tom momentu ja sam shvatila koliko je to, zato što znamo Golijat je ismevao Boga kada je bila ta bitka i bio je protiv Boga i Bog nije bio na njegovoj strani. Međutim, Bog, kada se to meni desilo, Bog je bio samo zato. On je u stvari me zaštitio da se ništa ne desi strašno i da to pređe samo time što malo napukne nos i to je to. Tako da stvarno sam Bogu zahvalna na tome što je tu situaciju doveo do tako srećnog kraja, možemo reći. I na tu situaciju se sad sjećam samo sa time što se Bog proslavio kroz to da stvarno ako imamo Boga na svojoj strani, da ne moramo da se plašimo ničega, zato što je nama nemoguće, Bogu je moguće sigurno. On može da nas zaštiti od bilo kog zla i mislim da čak od tad možda je meni jedan od omiljenih stihova postao nešto sam vam u prvom videu rekla, Psalm 23:4. Znači, gdje god da idem, Bog je sa mnom i ne moram ničeg da se plašim zato što znam da će On biti tu da me zaštiti, da mi pomogne i da mi se ne desi, iako dopusti da mi se desi nešto loše, da će On to izvesti na nešto dobro. Tako je. Moje svjedočanstvo nije tako dugačko, ali govori o tome koliko u stvari ja nekada zaboravim da je Bog veran i da se Bog brine o nama. Ja sam radila, od kada sam u Slovačkoj, počela sam da radim u jednoj prodavnici u februaru. U januaru ili u februaru sam bila baš kod njih i ja sam i posle 3 mjeseca počela da bude baš teško. Sve se izmijenjalo, cijel sistem tog rada te prodavnice i počelo da bude baš naporno. I ja sam to nekako vukla do juna sam prosto vukla da ostanem tamo. Pokušavala i nadala se da svaki put kad odem opet da radim, da mi neće biti tako teško, da će biti možda dobar dan, ali nisam bila tamo zadovoljna, prosto svaki put kad sam se vratila bila sam
umorna toliko da sam razmišljala da odem. I pošto sam završila sa svim ispitima krajem maja, ja sam ostala još, ajde radit ću taj ceo jun, a posle sam počela da razmišljam, ići ću kući na 2 mjeseca i od septembra sam se molila da mi Bog da neki posao, na primjer ili da čistim nešto u nekoj ili kompaniji ili kod ljudi lično, njihove kuće i tako, ili da radim nešto s decom, na primjer u školici ili u zabavištu ili babysitting, da čuvam decu. Ja sam došla u Slovačku, sjećam se u septembru, bio je upis 5. i ja sam cijele nedelje razmišljala, bože šta ću ja sada radim. Ja treba da idem u tu firmu da potpišem otkaz, ali ja nemam drugi posao. I tako sam, čini mi se, skoro 2 nedelje, preselila sam se u novi internat i možda nisam primjećivala šta stavljaju onako u hodniku, ima jedan sto. I na tom stolu jednog dana bio jedan veliki A4 papir koji ja nisam vidjela ili koji nisam čitala, vidjela sam da je tamo. Na njemu je bio inzerat za babysitting. Ja sam odlučila, dobro, napisat ću šta ima veze, nema šta da izgubim ako im napišem mail da sam zainteresovana, da imam vremena da radim taj posao. Što je to postao jedan od tih 3 koje sam imala na misli u junu. I ja kad sam se javila, bila sam jedina koja se javila. I naravno odmah su me uzeli i tada sam počela da radim, da čuvam tu decu i jako uživam u tom poslu. I prosto volim da radim s decom. Ima to i svojih teških strana, ali naspram one prodavnice ne može se meriti koliko u stvari kad radite posao koji volite da je mnogo lakše i te teške situacije podneti. Tako sam ja u stvari Bog dokazao da se brine, da prosto nema mjesta za sumnje, da on ne može sve, što je Lidija rekla, da prosto sve Gospodu moguće, on je sve mogući Bog. I kada on želi, i ovo se desilo da se potrefilo da je moja želja bila i Božja volja. To je bila moja situacija u kojoj je meni Bog pomogao, jedna od mnogih. I to bi bilo sve za ovaj video od nas. Možete u komentaru da nam pišete kako je vama Bog pomogao u situacijama, ne znam, vama teškim ili nešto slično. I vidimo se onda u sljedeći petak. Ćao!